Dobar dan i dobrodošli u Co-op Sniper Elite Nazi Zombie Army 2. Ćao svima, ja sam Jovan i danas ćemo igramo Sniper Elite 2 Nazi Zombie. Mnogo dobro zombie. Nadam se da ćete uživati. Opustite se, uvalite se, izvalite se, radite šta hoćete. Quick Sve match, četiri evo. list. Sad ću ja da se joinujem. Ajde ovaj search game, znači Purgatory, jesi taj uzeo? Nisam. A isto sam ono obično search game. Snimat ćemo znači co-op, nadam se da će svidjeti. Snimat ćemo i prvi deo Sniper Elite Nazi Zombie Army 1, a možda nam se u ovoj seriji pridruži još jedan čovjek. Naravno, To nećemo da otkrivamo. Jedan od vlasnika ovog YouTube-a može se pridruži jedan koji nije vlasnik ovog YouTube kanala, ali je moj blizak prijatelj, pa nas bude 4. Da, to će biti super. Aj sad ovako, ti si spreman, jesi? Čekaj. Jesam, ajde. On je ovom rako, ja sam Sisak 1, 2, 3. To mi je drugi Steam. Nije onaj na kom imam Dying Light. Dva ono. Nego da nađem onaj gdje mi je... Ne znam koji da uzmem ovaj sniper. Tip 99. Evo njega ću uzeti. Ja ću uzem M1D grenade, a... Uzet ću MP44 kao secondary. Pištolj ću da uzmem... Ja ću PPŠ, ne, ja ću... Tokarev ću da uzmem. Ja ću Luger. Tako da... Ništa, ja sam startao. Ajde, evo ja startujem. Trebao sam više bombi da uzmem. Ja se samo nadam da je ovo prva misija, čini mi. Jesi, to ti je prva, ja sam igrao. Odlično. Tu igra i glavni lik iz Sniper Elite 2. Samo u vremenu zombije. Samo ne znam koga sam ja uzeo i da, ja sam ovaj deda. Pa da, vidi se da je mnogo bolje. Pokupi ove okej, ne treba nam municije, šta ja lupetam. Polako, ovo je krv. Prvo sam pomislio da je lava ovo. Hoćeš ti njega da ubiješ, ajde ubij ga. Nego gurni. Gurni ga, da. On to... Neće da pati. Mi ne smemo da ulazimo u ovu vodu. Okej, ne može. U vodu. Pa šta je već ovo, nemam pojma. Ja. Nije loš ovo sniper. Ja koristim... Ipak prijatelji sa snimanjem baš i ne mogu da igram na ultra. Ali opet je lepa grafika, ali tako? Igrat ćemo na high. O da. Pa uopšte mi se nije nešto podešlo. A ništa, stavi onda na medium, možda bude bolje, ješ. Ma, isto ide. Ne sam ti li dali postaviti. Ono. Imamo dosta snažan PC ovdje kod mene, tako da igrica nije baš najbolji tim zona, ali opet može se igra koliko toliko. Bolje je, daj mi sad bolji frame. Jeste, ono je bila sasvim slučajno. Duga je to priča, prijatelji. Zaboravili smo tu deljenje ekrana. Izgubio sam FPS-a možda 20 FPS. Tim deljenjem. A idiot, šta ćete? Jao, digo se. Ko se digo? Brat, ali ovaj dobio za ošku kako bi... Help. Ovi su, majko moja, nenormalni. Vidi se da su pili prošle noći. Vidi se su bili Hitlerova garda. Majku im.
Još jednom bi vas morao, da se izvinim što ono sa Nikolom u Dying Lightu se on loše čuje zato što ima ono sranje slušalice Kinezare i što nismo krenuli iz početka Dying Light jer ono Dying Light ne može iz početka, ono od prve misije da se igra co-op. Da, moraš da igraš, prvo morate da igrate vi, pa onda možete zajedno da igrate. Da, sami da igrate, pa onda zajedno. A mi ćemo da krenemo samo od co-op. Tako da ono prvo možete gledati kod Lego. Aj sad čekaj, ja moram malo nešto u vezi grafike da vidim. Pa me čuvaj ako ti nije problem. Malo ću smanjiti rezoluciju. Da bude to još bolje. Ono igram sve na maksi na Full HD. Pa dobro ti. Ohoho. Ja neću ni da kažem koji procesor imam. Niti grafičko. Dobro, grafičko ima dosta solidno. Znači, ni ja nemam dobru grafičku za ovo. Pa dobro, ti možeš da guraš još 2 godine igrati tako. Samo mogu ja malo da ih lutujem ako ti nije problem. Aha, dobro. Čekaj, ovaj lik je bio i u dvojci i u trojici, jel tako? Ne, u trojici ja mislim da je drugi sad. Jeste ko je jedan. Ja mislim da je on isto u trojici bio. Ti njega koristiš. Aha. Treba, dobro, ja sam ovaj dedica. Nije se da ne koristim. Nije baš dedica, ti si neki kefalo. S tim naočarima izgledaš Ne, kefalo. ja Daj sam da ti vidim. njemački, ja sam gestapo. A ti si onaj njemački pravi, ovo mislim nije do Gestapo, to ti je... Ja mislim da si ga ubio u jednoj misiji u dvojci, sad se ne sjećam, davno sam ja igrao. Ma, sam nekog golu. Ma. Nego kuda pičem, ovdje imamo, čekaj, ovdje imaš frižider. Joj! Pazi što je u frižideru, Dođi ovdje se. Otvorio frižider, pazi što je u frižideru. Pomeri se, ček, hoću da slikam ovo. Što uzeo? Pa nisam uzeo, puknuo sam i... štet. Čekaj, moram malo granate da istrošim ili mogu da pokupim u stranu. Molim da se ne baci. Pa da, to je tako. Pazi šta ću sad uradim. Pazi sad. Ja sam to htio, ali nema veze. Ajde, pičimo ovuda. Samo ja uzmem ove granatice, odlično. Gdje idemo? Tuda. Ajde, Već ih čujem. Pazi za tebe, Ovaj Luger odlično radi. Oj, te već. Al se drnda ovaj zombi. Loše. Ti gličuješ nešto. Ja glitcham, ozbiljno. Ha, ne znam. Baš ću da vidim u klipu da li sam glitchovao. Pa ono, malo. Bar nije bilo toliko strašno, a? Ne. To je dobro. A kad vidi Josip da je ovo igramo zajedno. Ja... I on će da poželi da igra s nama. Mogu se kladim. Eto, nam fale da počnemo družimo. Brate. Pazi, ovaj sedao na veter šolje, Izvini prijatelju što smo to omeli u... Vršenju ništa. Jo, slikaj ovo, Pazi u veter šolje glava, slikaj. Ovo je srao na glavu, možeš misliti, Možda je isro glavu. Čuvaj, iza ih mnogo imam. Ko zna šta je on israo, ko zna. O jebote, šta ga je. Šta ih je čoveče, ovdje će barem moći da se pokupuje nešto. Ajde beži u K. Kengur. Krasnovac sam htio reći, a light može i kengur. Ajde dovuci do mene. A pa sad, ali ću ja to, ček. Fuck, a barem ću dovuci. Brate.
Možda sam trebao da čekam da dođe horda. Hvala ti. Ovdje će ti doći horda, igrao sam Ostavao nešto malo. sam i živ. Jel sigurno ovo prva misija? Jeste, a? Jeste, pa igrao sam. Odlično. Ovo je živ, evo. Evo, objektiv complete, dođi ovdje imaš municiju i sve. Ozbiljno. Gde si, gore? Da. Evo ti koliko glava ovih ima mrtvih. Mislim mrtvih, normalno. Ne znam da li da uzem ovaj drugi snajper, koji je ovo? Pa, sad. Leo Enfield MK2. Kakav je, dobar? To je u Call of Duty dvojice sranje. A ja sam uzeo taj. Ja bih rekao da je to bolje. Sad pravo snajperisanje. Fuck, došao mi jedan, ja gledam ono. Dobar je ovaj snajper, dobar, odličan. Ove uopšte nije teško pogoditi u glavu, to je dobro. Bataturaju se. Čuvaj, za tebe će doći jedan, neće doći. Šta sam ne hoću. What the fuck, ti pucaš u vis? Kako ja pucam u vis? Glitch. Evo ja sam dao jedan headshot. Meni ti pucaš u vis. To je do... pa ne znam do čega, do konekcije moguće. Ovo na normal. Kako? Težina na normal. Pa da. Ja bih rekao da je na normalno. Za malo da se ubijem. Joj, Ujebote. ovdje će bomba da radi, pazi sad. Ali lepo. 9 za jednu bombu. Za jednu bombu 9 njih sam poklao. A ja sam tamo bio turbo. A pa, jel opet pucam u vis? Ne. Sorry za ukrađen kill. No jebo. Našao sam gold jedan. Odlično, to smo trebali da skupljamo odavno, ali sad. Ako nađeš, pokupi to. 2 za 1, što volim kad tako dam, 2 za 1. Znači sad ti ne bagujem. Ne, sad je odlično, ja budala ostavio deljanje i... Mislim opet je loša optimizovana igra, strašno loša, ali to je mnogo bolje, mnogo bolje. Nije baš nešto daljina. Gdje sad treba da idemo? Mora ovo da štitimo, da, ovo mora štititi. Treba gore da idemo, okej? Ođi. Da. Moraš i ti. Evo me, ja sam tu. Misli da ovo nisam trebao da uradim za jedno. To su... pa dobro. Šta koristiš? MP44. Ti je odlično. Čije je to? Ja mislim da je to ruska. Nemačka. A Nemačka? Ako se sad izblamirao, dobro, nema veze. Da se naučiti od najboljeg, ali tako? Sad. Vidi ovdje glavice. Ja ću da ga, evo ga. Head uvo. Eye shot. Tamo treba da idemo, majstore. U neku kućicu. Kućicu neku. Ajde. Vidi ovaj kamajon. Safe house. Ti uzeo zlato, šta je bilo gold tamo neki, a? Ovo je izvršio samoubistvo. Nemoj bolji ti MP40. Snajper uzmi karabin. Gdje je karabin? Aha, evo ga. Land, čekaj, ovo kar.
Mosin. Evo ga, M1 karabinac. Evo ga. Uzet. A ne M1, nego ne. Kar da uzmem. Da, kar. A kar? E pa ti si sad uzeo kara. JBG. Ti uzmi sljedeći. Ne, ja ću ostaviti karabin. Sad kako on puca da vidim. Odlično puca, šta? Joj, dobro su uradili Ja pušku. se izvinjavam ako se čuju zvukovi u pozadini, ali dobro. Ma ne ču. Dobro je to znati. Jadni, pa vidi. Jako fino groblje. Jebote tank. Čuvaj. Brate. Ko Otkad tank zombi. je ova mapa? Otkad zombi vozi tank. Ja nemam pojma što se desilo ovdje. Zombi preuzeo vožnju tank. Znam ovdje šta treba, dođi vamo. Gdje si ti? Ovdje imaš Mosin, uzmi ti Mosinac, odličan ti. Aha, si gore otišao. Da. Dobro. Evo me, tu si. Sad šta treba to, ne znam. Mosinac tam. Pa može, ja se ne bunim. A ni karabin nije loš, tako da. A ja karabinac. Kar 98 je odličan, najbolji. Nego ne znam šta treba, aha znam. Šta treba, snajperski zombi, možeš misliti je. Gdje? Nemam pojma. Počku znaš da je snajperski zombi. Pa zašto je snajper me pogodilo me nešto. A odakle? Pa iz ove crkve, šta je ovo jedan? Tu je stajao na ovoj pukotini. Sad ga nema, nestao verovatno. Ja mislim da treba da idemo ovamo. Da je ovamo. Moramo da ga ubijemo. Ne, ovo je... A moramo tog da ubijemo, tog snajperista. Misliš, joj, kako je gadno ovdje. Gdje je sad taj snajperist? Pa tu je... Eno ga! Gdje je? Promašim ga. Brate, pa on skače, pa on ko kengur. Više ne skače. Da, ali zato ima još jedan. Te je nestao, aha, evo ga skače. Pusti ti tog meni. Okej, može i tako. JBG, ono kad sam bilo na nišanu. Nema veze. Sad će mali. Ja da pripremim MP44 i evo ih. Ja ću za početak sa Lugerom. Možda si u pravu, ali nema veze sad. Ma da, bolje pištolj da koristiš za početak. Da, ovo klasi. Ja koristim Tokarev jedan. Mislim da to, to ja mislim ruska ova. Jeste, to ti ruski. Ruski pištolj. Pa to ti je što Josip kaže ti dead. Odličan, znači, odličan. Jedan metak i ovaj je dead. Samo treba pogoditi prvo toga. Hoćemo li vi igrati Sniper Elite 2.3? Teško da ću ja moći da to podržim. Pa ja sam igrao na ovoj konfiguraciji na Ultra sa najmanje 70. Pa onda okej. Ja sam igrao ovaj Sniper Elite 3 na medium, čini mi se, i ono bila je pristojna grafika. Odnosno FPS je bio pristojan. Tako, možda nekih 30-40, to je sasvim okej. Pa zarit. Bomba leti tamo. I leti još jedna. Ajde. Pazi, ovaj drži bombu ustima. Evo. 3000 poena sam dobio, ne znam za tebe. Brate, koliko ih je. Čuvaj. Leđa. Opa. Idem ja na drugu stranu.
Aj, jao, vidi kako je postavio tank, ne mogu da idem na drugu stranu. Znaš šta, ovdje ide, ovdje ide ovo. Definitivno. Drži bombu u ustima. Čuvaj. Brate. Nisi pao valjda. Nisam. Ne znam ja s tim bombama. Znaš da ih ima više dok igraš co-op nego single player. Ozbiljno. Da. Pa to su dobro uradili, pošto uvijek je bolje kad igraš co-op nego single player. Navuci ih, nemoj da ideš, eksplodirat će taj. To sam ja bacio bombu. I evo ga ovaj što puca. Brate. Joj, koliko sam ja dobio ovdje poena samo zbog bombe, možeš misliti. Ovdje mrš za ovo. Idi u k. U žnju. Vidi ovog je. Vidi majstora. On misli da može mene da ubije sa tom. Skinuo Njega sam možeš kasket. samo sa snajperom. Ozbiljno. Ti se jebi sa njim. Baš ti hvala, Ja ću ovaj mali. Čekaj, to je onaj glavni. Gdje ti je on? Gdje je taj? Nemam pojma da je. Bio je tu, valjda je tamo, otko znam. Pa noob, evo ti beži. Ja, ne mogu da verujem. Kaj evo pa. To je kad noob igra. Ajde idemo restart checkpoint, šta ćeš? A dobro je, nije strašno.